dan. Dobar dan. Upoznajte prvo našu uskršnju Jadranku. Mnogo je lepo. Dobro. Postavit ćemo vam par pitanja. Vi trebate da nam date odgovore. Dobro. Prvo pitanje je vaše ime i prezime. Saša Radovanović. Dobro. Koja vam je omiljena žirafa? Mala. Kako mala? Pa mlada žirafa. Dobro. Da li pevaš dok se tuširaš? Uvek. Ok, prihvatljiv odgovor. Koliko mrav ima nogu? Mrav ima 6 nogu. Dobro. Zašto je Tom miš, a Jerry mačka? Nije nego kontra. Tom je mačka, a Jerry je miš. A tako piše. Koje je boje ogledalo? Crno-bele. Gde se nalazi krivi toranj u Pizi? U Pizi. Da. Da li je slađi beli ili crni krem? Crno-beli. Da li niski ljudi mogu da prate visoku modu? Oni uglavnom im prate. Okej. Kako se kaže, Irak ili Iran? Irak u Iran. Dobro. Da li Nikola Tesla ima jednosmernu ulicu? Nikola Tesla ima višefaznu ulicu. Dobro, hvala. Sada imamo zadnje pitanje i ujedno najteže pitanje. Dobro. Ako baciš praznu flašu vode u vodu, je li voda u flaši ili flaša u vodi? Flaša je u vodi. Zašto baš nadimak Ferdi? To je skraćenica od Ferdinand.